Ovaj, vidjet ćeš o tom Aci Maničiću da je bio jako kvalitetan momak, s obzirom kolika mu je sahrana bila i šta znava. Njemu je otac bivši policajac, pa je valjda se šlugirao. A oni su imali stan gore na Konjarniku, ona kapija Beograda gore gde. Tom Soliterom, mi smo se družili kao klinci. I onda smo zajedno zaglavili u Kruševac, on je pobegao bio, pa je bio u bekstvu, pa su ga vratili. Valjda je ukapsili ga negde preko je bio, šta znam. I baš je bio kvalitetan momak. Kažem ti, tu je ubijen baš gde je Bađa, samo Bađa ubijemo mi, on je ubijen preko puta ovamo, neki možda 50 metara. Njega sam ti pominjao, mislim, ali može se raspisati o tom Aci, on je momak bio, ono, gledao da bude anonimus, ali je bio jako kvalitetan momak. I sad, evo za kraj da te pitam, evo, ova priča, Žor Stanković, pa onda Skole, pa još bezbroj tih koji nisu decu izveli na pravi put, evo ti u situaciji kada si reagovao, pretpostavljam na vreme, i šta ćeš reći svojim sinovima, dakle, a vezano za tebe, za ono kako si ti radio, šta si radio. Pa, znaš kako, ja sam uvek govorio to, ali ajde da se vratim samo na Skole tog sina. Jako mi je žao tog momka, ja znam da nije ništa loše radio i da se nikom nije zamerio, koliko ja znam. Ako je neko toliko dugo čekao da ga ubije, onako, ja često prolazim tu, baš na to mesto da je ubijen, devojka mi živi blizu tu. Znači, stvarno mi je žao. A uvek sam, znaš da sam u svakoj emisiji pominjao da se niko ne ogleda na mene, moj život je bio paklen, bilo je mnogo ružnih stvari, ajde da nisam ja samo ja, nego sam imao još dva brata i moja jedna majka, koliko se namučila u životu, pa jednom, pa drugom, pa trećem, jedne nedelje u Nemačkoj, druge u Zabeli, treće u Valjevu, znači jedna žena koliko se namučila. Ne bih preporučio nikom, znači, trudit ću se svoje dete da izvedem na pravi put, kao što sam Lazara izveo, tako ću se truditi i Luku da izvedem na pravi put i da živi svoj život pošteno, časno i da može mirno da legne da spava, da može mirno da se pojavi bilo gde, jer su ove sadašnje generacije i mislim da će biti sve gore i gore.